Jebeni ja to je. Da prebojete u pičku matu. Neste ništa jedno ne li da napravite da ga vedete. Šta? Dajem ti budale, ti dajem kurac jajca da učuku. Aha. Je bar je ovoj... Kakvo ovo je bar? Ovoj trećo već snosim to po mlecu. Snosile se, bemni gi usta. Ajde, peraj je da iskrši jajca. A što je to po mlecu? Je bemni gi tako snosim. O gutku. Ajde, begaj. Dobim. Ajde, begaj. Ajde, pojavi me. Domaćin si do... Jebem ti budala, jebem usta, jebali kučki. Jedeš, kurac. Jeboj te posudu upe. Kurac, jedeš. Jebem ti stoku, ti jebem. Iskači pet jajca. Če zbira jajca i udari me po ruku i drž muda sam. Ajde, najedi se sam. Najedi se sam, vole. Šeta te jebala, ajde najedi se sad. A što se iznervira? Najedi se sad, gomna te jedeš. Pet jajca mi udari i iskrsi mi, vol. A što? 100 dinara, vole. Brcama je. Kol? Za što je tu cepeno da je bilo? Gledaj. Ono je skidano, gledaj. Koje će pumpa moja? Koje će pumpa, gledaj. Gledaj. Koje će pumpa mojega? Ajde ga skidam. Koje će pumpa jebo ga pas? I držmo mu da se. Ne da ga bacaš, možeš i ga nastavimo i baja sam. Nemam klešne da odvrtim ovaj. Nemoj, stoku ti jebem, možda bi bilo. Vole, čekaj, ovoj nemoj mi pojebeš, treba mi ovoj za traktor, mi to treba, vole. Za onu i pumpu. Ništa ti glava ne znaje, be, budalo, glej. Koje uradi, crevo, koliko košta to? Ne to je da kršiš, be, stoko. Budalu ti jebem, treba mi za traktorsku onu pumpu. Gledaj, ima li ga umetak tu unutra? Šta? A ovoj si mi sad pojebaja da ga čuvam. E, da tu nije sam drugo. A šta, da vidim taj. I ovo ne valja. Ma nemoj, mrs. Ništa ti glava ne znaje, za koje pa budalka zove. To je trebalo i cepeno, dedo. Da, ali je cepeno. A da vidim pupak. Ima li ga? Kam ga? Za to ne je tela da pumpa. A za koje ga čuvaš? Pa, tu vožnje stara vam. Daj mi ga vama, vikam! A da ga bacim? Da vidimo ovoj da li se uklopi na onoj, mojega. Pomeri se! Glej, budala! Ništa ga cepi. Pojeba kopu, bre! Jebem ti budalu, ti jebem, ne zna nje li ga jebem. I koje si sad dobija? Če go kupiš, držbu mojega sad. Ode mi ruka, ona trula be, vis. Da be, trula. Možeš se zalepi, delo. Sam zalepiš sa stučak. Hajde vrlji, pičku matu. Beži, hajde, jebem ti budalu. Koje se uvatite sve pre jebetak? Evo kurac. A što go iskaši? Pa što budala? Što stoka. Pa ode mi rukave jeba. To se pomeri pa se cepi, a ne nabija si drvo u kok. Pa ti mi izvrši. Hajde pojebi bar i onu novu. Ta je stara, a ona je nego nova, prejebi go. Pa da li si pametan? To imam posao. A ne, stvarno mi ode ruka. Možeš li sad da ga cepiš? Pa mogu, vi mislite da sam ja baba, ja sam još... Još sam ja muž. Sinko, još ti ne si pije kafom se s dedom. Vidiš li? Koje misliš ti? Ne sam ja baba, nego sila u pičku materinu. A što si nervozan? Pa nervozan sam, što mi pravite štetu. Ču te ritnem. Bem budalo i tebe. Idi po se zjebaviti s njih, ne ja. Ajde.
Idite da dalje. Brišite od mene, što dalje? Jedi tortu. Ajde, gubiš. Jedi tortu. Gubite se kad kažem. Nije ni tebe. Ajde, pomočko, serem ti se u bradu. Mrstam. A čekaj, samo, ozbiljno te pitam. Ma gubite se od mene! Ne, mi smo ti jedno polomili, a što si ti svi bacio od zemlju? Polomili ste mi sve. Ne. Kako kad me pljusnu, kaj je moja? Samo jedno, jedno. Puno. Mare.